Pa ja mislim da je to dosta bitna stvar koja ne znam kako funkcioniše u Sloveniji, ali u Srbiji je to jedno vreme smo mi čak jedino tako i snimali filmove što smo komunicirali sa sponzorima direktno nekad sa samim firmama, nekad preko agencija koji su, zato što su u Srbiji filmovi popularni i vrlo rado su gledani i u bioskopima i kasnije na televiziji i postoji ta neka identifikacija ljudi sa domaćim filmom i zaista neko ko je pametan može jako rekao bih, za male pare da plasira svoj proizvod na jedan pametan način i da ima veliki marketinški efekat. Tako da to kod nas postoji i nekako, ne znam kako bih rekao, postoje dve vrste tu. Postoji i da ozbiljne velike kompanije imaju tu, kako se kaže, društvenu odgovornost da time što će imati marketinški efekat će i omogućiti da se stvori neko umetničko delo, a postoje i oni koji gledaju to čisto komercijalno tako da će plasirati svoj proizvod. I jedno i drugo u Srbiji postoji, malo je teže kada dođu stranci pa kupe firmu, onda oni to malo drugačije gledaju zbog ovog prvog, a to je ta društvena odgovornost i želja da se napravi neki dobar film. A kada je u pitanju domaći vlasnik, onda on nekako i ima tu empatiju i želju da ne samo da ima korist, nego i da svojim učešćem omogući da se desi jedan lep film.